Prošle nedelje bavili smo se temom naslovnice magazina Time, na kojoj se našla pop pevačica Taylor Swift kao ličnost godine. Umeđu vremenu osvanule su lažne naslovnice magazina Time, na kojima su novinari i civili žrtve rata u Gazi. Pa koja je to onda fotografija obeležila 2023. godinu širom sveta? Kako simboliku uopšte nose momenti zabeleženi u ratu i kako izgleda rat iza objektiva? Gost u Mač stvarnosti je fotoreporter u ratu Imre Sabo. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan. Baš mi je čast i zadovoljstvo da ste ovde i da pričamo o ovom. Ja bih volila na samom početku da i vi gledaocima objasnite zašto kažemo fotoreporter u ratu, a ne ratni fotoreporter. Ratni fotoreporter je po mom mišljenju onaj koji ide iz rata u rat i prati ratove. Mi imamo velikog našeg ratnog fotoreportera, to je Goran Tomašević, Goša, koji, koliko znam, je trenutno ovde u Srbiji i za njega se može reći da je ratni fotoreporter. A ja sam jedan reporter, fotoreporter koji je bio u ratu. I to je velika razlika. Ovo o čemu pričam, ova naslovna strana i lažna naslovna strana i prava naslovna strana, to je jako veliko pitanje. Znate, svaki rat je, po mom mišljenju, besmislen. Svaki sukob je besmislen, sukob oružjem. Ja bih najviše voleo da se čak i noževi ukinu, da jedemo sa kamenim onim iz preistorije. Ali to kažete zato što ste bili u jednom ratu, izveštavali odatle ili i sa neke ljudske strane? Naravno, da zbog toga kažem. To je užas i u principu tu je jako teško pronaći pravdu i pravu stranu. Naročito u ovom ratu ovde. I zašto je tu prosto čovek ne može da zna. Sa jedne strane, jako mnogo ubijenih kolega, novinara, civila, na desetine hiljada. Mislim da je od Drugog svetskog rata za ovoliko kratko vreme najviše ljudi poginulo sada u Gazi. Opet pod nekom kao ispravnom teorijom da se oni moraju odbraniti od ovih drugih. Pa branite se nekako drugačije. Ali dobro, to već ulazimo u politiku, to mi ne možemo da rešavamo. Jedan novinar koji je u ratu i vaše kolege su bile tamo i odlično su izveštavale. Tu se radi po specijalnim pravilima. Znate, prvo u ratu vi ne možete sve da vidite. Mislim, nijedan rat ne postoji gde vi možete da se prošetate onako. Mene su jednom u Sarajevu pitali, ja dugo nisam pokazivao svoje fotografije iz rata, između ostalog zbog svoje psihe i zbog drugih, i onda sam na neki način uvučen u to zahvaljujući Igoru Čoku i Grain magazinu koji je to počeo da izvlači iz moje arhive. I onda sam se ja zaleteo i pre 10 godina sam u Sarajevu prezentirao taj svoj rad pred brojnom publikom i ljudima iz agencije Seven i dobio sam veliki aplauz za to, ogroman aplauz, mislim neprijatan aplauz. To su sada stvari koje treba izvlačiti, koje treba gledati i to, ako sam dobro shvatio, ne znam da li je bilo u ovom pitanju ili kasnije, čemu služe ratne fotografije. Da, ja bih voljela da se taj deo ostavimo u ovom drugom delu, da prvo se malo i fokusiramo zapravo na temu. I sada kada pričamo o tom izboru za ličnost godine i ko se nalazi na naslovnici magazina Time, mislim, to je prosto samo povod, evo ove godine se na naslovnici na listi našla jedna pop pevačica, Taylor Swift. Prošle godine na toj istoj naslovnici bio predsednik Ukrajine, Vladimir Zelenski. Te godine i počeo rat u Ukrajini. Evo ove godine imamo taj rat između Izraela i Palestine. Pa
zašto, eto, možda to nije bilo u fokusu ovog medija? Kako to sad tumačimo? Pazite, to je sad već pitanje uređivačke politike Tajma. Mislim, svaki medij ima svoju uređivačku politiku i oni su procenili da je Taylor Swift vrednija pa da li je to procena ili je možda kompromis? Kao ličnost ovog trenutka, kompromisa uvek ima. Kompromisa u svemu tome ima, u svim tim i svetskim nagradama. Kasnije ćemo pričati o jednoj fotografiji i o Sonijevoj nagradi, fotografiji koja nije fotografija. I uopšte ta primjena veštačke inteligencije danas pravi. Znate, veliko je pitanje koje su fotografije, koje smo mi fotografije videli iz ovog rata Izrael-Palestina, koje su prave fotografije, koje nisu proizvod veštačke inteligencije, koje nisu... Bilo je, da, i dosta lažnih. Ali evo imamo i na ovom našem ekranu, ovo je nastavljena fotografija kao sahrana novinara. Vide se ovde u dnu, sada ne znam koliko gledalci mogu da vide, ali u dnu i prsluci novinara. Evo, kako vi ocenjujete ovu fotografiju? Pa, mislim, verovatno jedna realna fotografija, već smo rekli da je... Ali je li dovoljno prenosi ono što vi kao fotograf i fotoreporter za... Pa, po meni ne. Po meni ne. Mislim da je tu fotograf morao malo više sebe da unese za prikazivanje jedne takve situacije. Znate, sad je već i pitanje našeg posla, smisao našeg posla je pitanje, jer ovo je snimljeno najverovatnije mobilnim telefonom nekoga. Znate, ova fotografija vrlo je verovatno, ne znam. Sve se to da proveriti. Ali ja mislim da je fotografija mora da ima vizuelni, likovni izraz, znate, da bi prikazala tu snagu nečega. Evo da se pohvalim sa naslovnom stranom svoje knjige. Pokazat ćemo, to je posle, bit će to. Koje ćemo pokazati posle. Znači, mora ta fotografija da govori mnogo više, a ovde treba da mi objašnjavate. Znate, ovde je prsluk novinara. Prsluk novinara, tamo iza je jedna žena sa maramom na čijim prsima piše pres. Znači, verovatno je jedno novinar, verovatno su to svi ostali novinari. Dobro, kako onda tu simboliku nose momenti zabeleženi u ratu? Pa ja ne znam šta je tu simbolika. Mislim, činjenica jeste da je ubijeno ne znam koliko novinara. 70, 80, ne, sad već ne znam. Dobro, pričamo generalno, ne moramo sad da se vezamo za to. I vi ste zabeležili nekoliko fotografija dok ste izveštavali? Pa, mislim, da vam kažem, rat je takav. U ratu ćete izaći ili živi ili nećete izaći živi, mislim. Dobro, postoji i mala verovatnoća da će vas raniti i da ćete dobro proći, ali mislim, ta surova situacija rata i tog ubijanja na sve strane, tog zverstva na svim stranama, ja to moram tako da kažem, to su zverstva. Ja ne znam šta je to u čoveku što ga tera da to radi, a mi smo tu da beležimo, naravno. Sad kad pričamo o tom beleženju, kako izgleda rat iza objektiva? I evo, zamolila bih i kolege iz režije, vi ste nam poslali neke fotografije koje ste čiste vi autor. Pa dobro, one nisu iz rata, one su iz knjige. One su iz knjige, ova knjiga je Kuća na prodaju i urađena opet sa CFT-om, forum za civilno prijateljstvo bi bio prevod, forum Civiler Friedensdienst, mirovno prijateljstvo,
je napravljeno to, te fotografije su iz te knjige, to je još daleko pre, bo u stvari ima iz vremena bombardovanja, ima iz vremena rata. Pa mislim, šta da vam kažem, mi smo tamo, mi beležimo, to je otprilike isto kao da sam slikao, za mene trebalo bi da bude isto kao da sam slikao sinoć neće imiti. Pa da li vam je isto, rekli ste, postoji zbog nekog vašeg i psihičkog zdravlja i očuvanja da neke stvari jeste, neke stvari niste radili. Da vam kažem, to ostaje. Mm-hmm. To ostaje u vama. Ja mogu da kažem da mirno spavam. Mm-hmm. Rat u Ukrajini mi je izazvao onako priličan nemir. To me je vratilo tih koliko 25 godina unazad kad su naši ratovi bili. I te scene koje su praktično istovetne iz naših ratova, čak i jezik sličan, jednih i drugih, me je onako prilično potresao. Naravno da to ostaje duboko urezano u vama. A šta vam ostaje urezano u smislu da ste... Da li je postojala situacija da nekada ste nešto videli i odlučili da ne fotografišete i koje su to situacije, događaje, ličnosti bili? Pričao sam to više puta. Mm-hmm. Odveli su me u okolini Kostajnice do jednog mostića. Sećam se, vozili su me džipom. Pa ja sam mogao samo sa srpske strane da budem. Ja nisam bio svetski reporter koji je mogao da ide na sve strane kao Ron Gabiv. Naprimjer, mi smo i Cvele i ja i svi, mi smo mogli da budemo samo sa srpske strane. I sad oni su već po svojim pravilima postupali, jel? Odveli su me tamo i ležala su tri čoveka u uniformi. Jednom je još trcala krv iz prerezane žile na vratu. Ja to nisam slikao. Ne znam zašto nisam slikao. Verovatno je nešto jače bilo u meni. Tražim to, pretražujem, imam sve pre toga, imam sve posle toga. Tu scenu nisam fotografisao. A nije vam možda u tom trenutku palo na pamet da fotografišite, da imate, a da svakako, kasnije ne objavite? Svakako bi danas trebalo da kažem da sam to trebao da uradim, ali je verovatno nešto jače bilo u meni da to ne fotografišem. Ne umem ja to da objasnim. Mislim, ja sad vidim sliku, mislim, ružno je reći, to je lepa fotografija, znate. Dobro, verovatno vi u vašem poslu razdvajate šta je zapravo dobra, lepa fotografija, bez obzira na ono mučno što može da izazove. Mislim, sada vidim tu sliku i ta slika, mislim, moje su fotografije, ja delim fotografiju na fotografiju, a to je za mene crno-bela fotografija i kolor fotografija je posao. Ta fotografija bi recimo trebala da bude u koloru o kojoj vam pričam. Te zelene uniforme, zelena trava i naravno ta krv crvena. Inače sam i to govorio, za mene je jedan od najjačih utisaka u ratu taj gvozdeni miris krvi sveže ubijenog čoveka. To sigurno ne možete nikako, sigurno se ne može preneti ni fotografijom, niti bilo kakvim novinarskim izveštajem ili tekstom. Toga mi trnu zubi. Ne trnu mi zubi kad mi vučete stiroporom po staklu ili nešto, ali do toga mi trnu zubi. I sad, ne znam da li ćete znati da odgovorite zbog ovoga što ste rekli, ali kako odlučite šta se fotografija, šta je ono što ostaje samo u vašim očima? Postoje li te neke etičke dileme? Imali smo i neke ranije... Ovo je jako retko da mi se desilo. Ovo je praktično jedini put što se sećam. Ja sam sve fotografisao. Ja naravno da sam nailazio na razne scene koje nikada ne bih pokazao. Skoro su mi deca priznala, imao sam jednu kutiju na koju sam napisao ne dirati, jako pametno, naravno da su one to pregledale vrlo pažljivo. To su neki detalji iz Kosovskog rata, odnosno iz vremena bombardovanja.
Postoje i neki primjeri od ranije, kao što je recimo i slučaj afganistanske devojčice sa plavim očima, koja se našla na naslovnici, čini mi se, Nacionalne geografije i ona čuvena fotografija sirijskog dečaka na obali more. Tu su se podigle i godinama se priča o tim fotografijama i diže se prašina. Gde su te etičke dileme i granice, trebali nešto tako objaviti ili ne? Ja mislim da kod Mekarijeva afganistanske devojčice nema nikakve dileme, nema ničega. To je jedna fotografija koja je tada ukazala na situaciju u tim izbegličkim logorima, mislim, na najbolji mogući način. To ne znam. A ova fotografija, ako mislimo na istog dečaka koga je izbacila voda okrenutog dole, glavom dole, pa mislim da vam kažem, ta fotografija, jedna fotografija je izazvala mnogo veći efekat nego ne znam koliko tekstova i reči i moljakanja. To je vrlo interesantno, kako jedna fotografija može nešto više od teksta. I moljakanja, znači treba to. Mislim, i tome i služi ratna fotografija da ukaže onima, neću da dajem nikakve kvalifikacije za te ljude koji vode te ratove, da se ukaže da to ne treba tako raditi, da se uvek može dogovoriti, da uvek postoji način. I da u ratu nema nikad pobednika zapravo, upravo zbog tih žrtava. Nemamo puno vremena još, a važno mi je da vas pitam, koja fotografija je obeležila 2023. godinu kada biste vi birali? Ako bih ja birao, ja sam fasciniran sa znanjima o mogućnosti veštačke inteligencije, kako se samo uz pomoć veštačke inteligencije može napraviti fotografija. I to bi onda svakako bila fotografija Borisa Jelgasena, koja je bila izložena ovdje u okviru vizualizatora, čiji je radni naslov bio Da li veruješ svojim očima? Jer očigledno više ne možemo da verujemo svojim očima. To je fotografija... To što ste nam dostavili pre emisije, ne znam sad da li u režiji imamo spremnu tu fotografiju. Da li možete da je pokažete? To u stvari nije fotografija, on je odbio Sonijevu nagradu, znači jedne od tri najveće nagrade svetske za fotografiju. Evo je, uz objašnjenje. Dakle, ova fotografija je napravljena s pomoć veštačke inteligencije. Uz pomoć veštačke inteligencije. On je zadao promptove, on je profesor koji to predaje i vizualne umetnosti u Berlinu i radi. I Sony je odlučio da ovo bude fotografija godine i on je onda objasnio. Ima jedan drugi slučaj. Jonasa Bendiksena iz Magnuma, koji je napravio knjigu uz pomoć veštačke inteligencije i fotografije iz Velesa, nekadašnjeg Titovog Velesa. Ako se sećate, u vreme Trumpove kampanje su tamo neki kompjuteraši smislili da zarade lovu i iz Velesa su slali lažne vesti. I onda je ceo svet počeo da piše o njima. Ovaj čovjek je otišao i slikao Veles kao Veles, najobičniji turistički, seo za vreme korone i napravio knjige tako i pokazao nam je uz pomoć Dali kako da da jednu zamračenu sobu sa kompjuterima, to je veštačka inteligencija napravila. Onda rekla je, ali neću sa ljudima, nego ajmo medvede. I odjednom su sedeli medvedi za kompjuterima i radili. Dobro, i eto nama tema što se možemo još da pričamo na temu fotografije, što radi veštačka inteligencija. Probali smo termin, ali je važno da spomenemo, nedavno ste imali i izložbu Kuća na prodaju, evo, izašla je i knjiga u okviru izložbe, gde se ona može naći, i tu je zapravo naslovnica fotografija koju smo i pustili u emisiji. Ovog trenutka se knjiga može naći samo kod mene, to CFD deli te knjige, znači ona je uložila novac i u izložbu i u knjigu, i gde će da budu izložbe, tu će moći da se vidi, može da se desi da bude izložba ponovo i u Beogradu, pošto je jako kratko trajala.
ova prošlog meseca. Ali svakako može na vašem sajtu. Čim kucate Imre Szabo, tu se pojavi. Jeste, Imre Szabo, da. Izvorno mađarski. Ponosan, zahvalan sam naravno i Grejnu i CFD-u i Igoru Čoku i Slavenu Raškoviću i Nataši Govedarici i svima. I svima. Ja sam zahvala vama što ste bili gost u Mađu stvarnosti i što ste bili gost N1 televizije. Dakle, gost je bio fotoreporter u Ratu, Imre Szabo, izašla je i knjiga Kuća na prodaju, a ovo je bio još jedan tumač stvarnosti. Vi svakako ostanite uz Novi dan, mi se vidimo ponovo sljedećeg petka u istom terminu.